Čoj, pola tri popodne. Ženo, stavi mi jutarnju. Ženo! Sam u Parizu. E ne bude li ona sad gore u ring centar da kupuje hranu, tačno se razvodi. Voga, ti nisi normalna. Ama ti prošli put ništa nisi imao da kupiš. Dobro, ja više brinem o stanovima, gledaj kakvi su. Ti, Mačo!